Okej. Izgleda da se čujemo. Ovo je malo drugačiji environment, jedna druga mašina. I da se ja prebacim sada da vam pokažem ono što bi trebalo, a to je da se vratimo u kontekst. Šta je rekao kontekst? Lako. Ovo je bak 1, ovde je neki Ctrl Z, dakle upao je neki red prazan. Šta smo uradili prošli put, na prošlom času? Možda ću iskomentarisati ovo pre nego što vam postavim ovaj bak 1 i bak 2. Dakle, koristio sam VX Maximu da dobijem model stanja za fiksirana stanja prekidača i to sam postigao, time sam dobio sam ta stanja za modele stanja za fiksirana stanja prekidača za jedan buck konvertor. Taj buck konvertor je imao izmišljene dodate redne gubitke na kalemu, dakle redna otpornost je modelovala gubitke na kalemu i imali smo ekvivalentnu serijsku otpornost kondenzatora i imali smo dodatu provodnost G, model otpornika na izlazu, kojim modelujemo inkrementalnu otpornost vašeg potrošača. Ok, i sad postupak vam je bio ispričan prošli put, sad ovde teško možete da pratite dok ja ovo brzo vrtim. Dakle, sistem je bio 23. reda, bilo je potrebno uneti 23 jednačine. Matrica sistemska koja opisuje to kolo je 23 puta 23, jedan ogroman broj članova. Dakle, to vam sve ne treba, jer VX Maximum uradi ceo posao za vas na nivou jednačina i to se raščisti tako što, posle postupka koji sam vam objasnio prošli put, dobijete matrice za prvo stanje, kada je prekidač uključen i dioda isključena, A1, B1, C1, D1. Isto tako smo dobili, to je ovaj bak 2, sa promenom u dve jednačine samo, evo, da vidite koliko to traje. Sad, ovo ništa nije pušteno u pogon, dakle, samo je dat program, kontroler, gotovo, evo ga model, dakle, A2, B2, C2 i D2. Takođe, prošli put sam vam pokazao jedan fajl koji vam automatski generiše po gotovim formulama koje su već izvedene, sve do funkcija prenosa vašeg konvertora. I sada je ideja da to primenimo na sistem jednačina koje opisuju konvertor koji ima gubitke. Ti gubici su gubici u kondenzatoru, gubici u kalemu i nešto malo gubitaka koje nećemo uzeti u konkretnom numeričkom primjeru u razmatranje, nisu to gubici nego otpornost potrošača, to je ovo G. Ok, dakle, imamo stanje 1, to je razvučeno, evo, stanje 2, pardon, evo ga ovde, i imamo stanje 1, to je verovatno ovo, jeste, to je B1, dakle, evo ga, to je to. I zato sam namerno, zbog kopiranja, na kraj stavio kako izgledaju A1, B1, C1, D1 i isto tako A2, B2, C2 i D2. Šta je problem? Problem je što tri dodata otpornika od relativno jednostavne računice, jednostavnog računa, dosta su zakomplikovale ove matrice. Međutim, posledice toga ćete tek da vidite. Posledice će biti prilično strašne. Ok, naš sledeći korak, ja znam da je ovo malo dosadno, ali morao sam to da vam ispričam, čekajte da i ovo ranujem za svaki slučaj, evo ga, i to je ranovano 66 jednačina, videli ste koliko brzo to program uradi, što bi meni trebalo mnogo, mnogo, mnogo više vremena. Ok, sledeća stvar je treći program. Taj treći program je ovaj, Average Models. Šta radi Average Models? Average Models, prvo sam uzeo i uneo sam matricu A1. Inače, kako se te matrice kopiraju? Zato sam otvorio A1 i ovaj, bak 1 i bak 2. Evo ovako, A1, uzmete i okrećite. Kažete copy, važi. I sad nju možete ovde da ubacite, to ćemo posle da obrišemo. Dakle, da kažem, neka matrica duplo V, to mi je prvo bilo pod prstom, i onda kažem da je to jednako, kaže Ctrl V, gotovo. I sada ste vi definisali to duplo V ovako. Dakle, kao što vidite, to kopiranje ide veoma jednostavno. Ja sam razdvojio po fajlovima, zato što je meni tako lakše. I šta sam uradio? Da kažemo maksima, restart maksima, da mi ono, mada ništa važno nije zauzelo prostora. Dakle, evo ga A1. Onda iskopirate i unesete B1. Iskopirate i unesete C1. Ups, ovaj C1 mislim da nije ranovan. Jeste ranovan. A, jeste, jeste, sve u redu. D1. Pa onda Average Models. Ups, isto to moramo da uradimo sa 2. A2, B2, C2, D2. Nadam se da nijedno nisam preskočio, mada mislim da nisam, pošto je ovde 8 broj kako i treba da bude. I evo nas. Average Model Matrices,
Dakle, prvo ulazim sa ulaznom promenljivom D0 i sa njom uradim averaging. Evo ga, malo A. O tome sam vam pričao na prethodnom času. Evo ga malo B. Evo ga malo C. Evo ga malo D. Ali tu moram da stanem. Ne mogu malo E i malo F. Dakle, matricalne vektore E i F da odredim pre nego što rešim DC model. Jer mi u rešenje DC modela utiče na vektore E i F. Da bih to uradio, prvo ću da definišem, čekajte polako, prvo ću da definišem U0. Šta je to U0? U0 je ulazni vektor u mirnoj radnoj tački i njega čine V in i E out. Dakle, šta vam čini taj ulazni vektor? Šta vam definiše stanje na konvertoru? V in i E out i ovaj D0 koji se pojavljuje ovde prvi put. Dakle, taj D0 je malko asimetričan parametar zato što je on posledica nelinearnosti i on tek kroz linearizaciju ulazi u standardne ulazne parametre. Dakle, evo ga definisan u nula. Zašto mi je to bilo potrebno? Pa bilo mi je potrebno da bih mogao da nađem koliko je x0. Dakle, u mirnoj radnoj tački vektor stanja. Bam, evo ga vektor stanja u mirnoj radnoj tački. Dakle, dobijen izračunat. Naravno, po istim gotovim formulama izračunate koliko je y0. Evo ga y0. I kao što vidite, već sada stvari počinju da bivaju komplikovane. Ovo je već simplifikovano. Dakle, to baš postaje nezgodno. Ok, dobro. I sad kad imam koliko je y0 i x0, y0 mi čak i nije bilo toliko potrebno, vidjet ćete kasnije, bit će interesantno, ali nije mi od velikog značaja za dalje izvođenje u ovom fajlu. Evo ga kako izgleda E, evo kako izgleda F. Ops, taj F, ja sam sad negde odletao, jeste, dobro, to je to, nađen je F. Dobro, to smo završili. I sad kad imam A i F, mogu AC model da dopunim. Dakle, da ekspandujem B i D matrice. Evo, ovo je novi U vektor. Ovde su vam sve veličine zapravo hat quantities. Dakle, ja sam ih označio ovde sa V in i out malim slovima, da ne pišem hat, a D hat sam napisao D hat jer mi je ovde izašlo na površinu ono đubre koje sam napravio, da sam pisao malo D. Dakle, pre ili kasnije ćete naići na problem sa dupliranim nazivima, ali sa šta da radite, nemamo beskonačno slova da bismo svaku veličinu nazivali, označavali posebnim slovom. Dakle, sad će to da se zove D hat. Ok. I kada sam taj U definisao, on mi nije u sledećem redu potreban, ali malo kasnije će biti potreban, evo ga B, koji je proširen sa E. I sad vidite kako B matrica sad je dobila novu kolonu. Ta nova kolona je E. Ne dodate svojim add call. Onda ista stvar uradimo sa D. I sad možemo da tražimo funkcije prenosa. Ja sam kod tih funkcija prenosa čak i za običan buck konvertor bez gubitaka morao da pređem na simboličko računanje kako bi konačno trajala predavanje i kako ja ne bih napravio milion računskih grešaka. Pogledajte na šta će to da se svede u slučaju sa samo tri dodata otpornika. Pogledajte matrica S na šta sad liči. Ok? To je to. Onda invertujemo tu matricu S, evo ga, i pogledajte funkcije koje se tu javljaju. Dakle, ovo je već potpuno nesavladivo za normalnog čoveka i ručni posao. Onda izračunate kako izgleda X, onda ga sredite, ekspandujete, to više ni ne može da stane u ekran, dakle, pogledajte kolike su to jednačine. Dakle, smisao ovoga nije da pratite ove jednačine, nego da vidite da ne možete da ih pratite i da morate da koristite simboli computation da biste to uradili. Ok? Onda, collect terms, to sam vam već objašnjavao čemu služi, da izdvojite član, ono što je uz v-in, uz e-out i uz d-hat, i onda istu stvar uradimo sa y-om i evo ih funkcije prenosa, dakle prva funkcija prenosa, evo je ovde. Dobro. E sad, treba da izvučemo HVV, dakle funkciju prenosa koja je od promene ulaznog napona do promene izlaznog napona. Ta funkcija prenosa je bila D0 kroz, D0 kroz 1 plus s na kvadrat LC. Ok, to je to, HVV. Vidite šta imate sada. Tri otpornika koji su komplikaciju napravila. HVI, pogledajte tri otpornika šta su napravila. HVD šta su napravili. Ajde da proverimo da li je to zaista tako. Ovo nisam probao, sad ću da improvizujem pa šta bude. Dakle, kažem evaluacija od HVV, ali će ta evaluacija biti ako je šta?
ako je RC jednako 0, ako je RL jednako 0 i ako je veliko G jednako 0. Ok? Ajde da provamo tu evaluaciju. Ups, svelo se tačno na ono što je trebalo. Pogledajte, bak za koji sam ja već ubacivao simboličko računanje, koliki izraz ima. A ako imate tri dodata otpornika, to izgleda ovako. Jasno vam je da to bez računara niko normalan nije hteo da radi. Onda EV od HVI, dakle to je izlazna impedansa, za isti set parametara RC jednako 0, RL jednako 0 i evo zašto je G uvođeno da je 0, zašto je G uvođeno umesto R, zato što bi morao da pustim inače limes gde R teži beskonačnosti, ovde samo kažem da je G jednako 0, a R jednako 0 nije vrednost koja me za bilo šta interesuje. Evo, isto kao za bak. I ovde imam ista promena, provera, svođenje na prethodni slučaj, HVD, i opet ću da kažem, e sad, da iskoristimo jedan trik, da kluzmem, okrećem ovo, uradim jedan Ctrl C, uradim ovde, samo sekund, jedan Ctrl V, bam, evo ga. Dakle, sve tri funkcije prenosa se svode za anulirane parametre koji su gubici na ono što smo očekivali. Uočite razliku između ovog HVI, na šta to liči, i HVI u slučaju da gubitaka nema. Dakle, mislim da je krajnje ubedljiva razlika i mislim da je krajnje motivišuća da radite sa računarom, dakle da ne radite to ručno, da ni ne pokušavate da radite ručno. Ovo je jedan deo priče. Međutim, kad imate ovakve izraze, šta radite s njima? Ništa. Morate da pređete na numeriku. E, sad ćemo da pređemo na numeriku. Numerika je u Octave-u i ja ću sad ovde da pokrenem Octave, command line interface, zato što sam ja amator čovek koji je navikao na to. Jedan Ctrl L jer će mi trebati puno ekrana. I sad da vidimo šta je tu Octave uradio i kako je smišljena cela stvar sa Octave-om da se radi ovde. Ovde su fajlovi bak i bak full. Dakle, u čemu je razlika između jednog i drugog? Razlika je u parametrima. Kod baka imate induktivnost koja je 10 mikrohenrija. Šta je ovde sa kapacitivnošću? Koliko sam ja ovde stavio? 10 hiljada, tu sam pogrešio, mislim da je 1000, dakle to je greška, evo sad ćemo da kontrolesujemo, to neće ništa bitno da promeni, i ovde ćemo da promenimo, čekajte, ovo je, aha ne, ovde je bilo kako treba, tako 10.000, 10.000, koliko treba da bude, čekajte, 1000, je li tako, 100 puta 10.000 važi, i ovde treba da bude 1000, a tako jeste, kontroles, dakle to je popravljeno sada. Dakle, evo ga bak, ništa fundamentalno neće da se desi, nemojte se sekirate, i evo i ovde da popravim, da mi slučajno kad ne budem nešto menjao posle, ne ostane. Evo ga. Dakle, evo ga bak, imam RC0, RL0, G0. Kod bak full imam razliku što je RC01 ohm, RL01 ohm. I naše pitanje koje se postavlja jeste kako ta dva otpornika od po 0,1 ohm utiču na funkciju prenosa. Vidjet ćete dramatično. Ajde da vidimo sad redu. Dakle, bak, evo ga, običan. Prvo A1, B1, C1, D1. Odakle su A1, B1, C1, D1? Zato sam namerno ostavio maksimum. Dakle, gde je maksima, ali ne ovaj, nego me interesuje, e sad ja to ne vidim, suviše su mi sitne slova, recimo ovo. A1, aha, to je to. Copy. I sad taj copy, kad ga prebacite u text editor, evo ga ovde, Ctrl V, pogledajte kako izgleda. Matrix. Šta uradite? Malo samo isečete ono što je višak i prepakujete ga na format MATLAB-a, odnosno Octave-a. Dakle, potpuno isto, skinete ovo, dakle, da biste dobili matricu koju treba da dobijete, skinete ovaj deo, ovde ćemo da obrišemo jedan red, ovde ćemo da obrišemo, e sad da vidimo kako ide. Dakle, ovo je u redu, onda ovde ne prelazim na novu kolonu na način kako to radi Maxima. Evo je ovde nova kolona, tu novu kolonu mogu da ovde prispojim. Evo ga, ovde očigledno imam tab umesto blanko, verovatno je takva situacija i ovde, mada se ne vidi, to je to. I evo sad još da ga pomerim par mesta napred, ups, ne, ovo je malo previše mesta napred. Aha, ovde je tab, dakle u tome je bio problem, ja sam se zaletao, a bili su tabovi. Evo ga ovako, i evo pogledajte, u karakter se gaće. Dakle, odakle potiče ovo? Ovi izrazi potiču iz VX maksime i oni su kopiranjem direktno preneti. Naravno, ja bih mogao da napravim i neki programčić koji će to da prepakuje, međutim, to mi je posao, a ne opravdava količinu puta koliko ja to radim. Tako da tu i tamo kad mi treba za neki konverter, uzmem i skopiram i to je to. Dakle, A1, B1, C1, D1. Odakle su dobijeni?
dobijeni su formalnim postupcima koje sam vam polako razrađivao u ovom predmetu i ista stvar za A2, B2, C2, D2. Vrlo lako se dobijaju kada se prvi inicijalni set jednačina napiše. Ok, i sad šta kaže, we are done with the parameters, variable names will be reused. Šta to znači? To znači da ću imati matricu koja je veliko C. Dakle, odustajem od onog označavanja sa malim slovima i koristit ću standardno automatičarsko označavanje modela stanja A, B, C, D. Ok, to je to. DC operating point. Specificiram. Šta specificira DC operating point? Ulazni napon, izlazna struja. Primjer je kao za onaj konvertor gde sam vam crtao egzaktno rešenje pomoću dve kružnice. Dakle, 10 V je na ulazu, struja je izlazna 2 A i duty ratio 0,5 sa idejom da imam 5 V na izlazu. Da li ću to dobiti, to ćemo da vidimo. Ok, za DC inicijalni vektor je, ovaj ulazni vektor, je V in i out. Ok, i sad pravimo average matrices, A, B, C, D, njih smo dobili. Ja moram da rešim DC model, to sam vam već pokazao, da bih napravio dopunska dva vektora A i F, zato što mi kod njih figuriše x0. To x0 nemam odmah na osnovu u0, nego moram da izračunam. Kako izračunavam x0? Izračunavam ga kao minus inverziju od A, dakle koristim gotove formule, puta B puta u0, gotovo. E da, tu morate dovoditi računa kod maksime, to sam zaboravio da vam kažem, jer kod maksime kad množite matrice, gde to ima? Ima negde. Negde postoje neka množenja matrica, ja bar pretpostavljam, a sad treba to naći na nekom mestu. Množenje matrice kod maksime je dot, a da, ovo je bak1, u tom fajlu nema, ali ima u onome fajlu koji koristi averaging, koji će naravno da se pojavi negde na... Šta je ovo? Bak1, to je isti ovaj koji je bio, čekajte polako. Ovo je malo teško za predavanje, bak2 i naravno poslednji fajl je onaj koji mi treba, evo ga. E sad, gde su matrična množenja? Matrična množenja, evo ih ovde. To je ono što sam hteo da vam pokažem. Dakle, hteo sam da vam pokažem da matrično množenje u maksimi je donja tačka, dot, nije zvezdica. Naravno, u Pythonu se to kaže dot kao funkcija. Dakle, jedna matrica, dot, druga, to je dot od prva matrica, druga matrica. A u MATLABu, odnosno Octave-u, ja sam vjerojatno umoran pa grešim, se kaže sa zvezdicom. Prema tome, morate da vodite računa, pogotovo kad ste kao ja sada umorni, da ne pobrkate u kom ste okruženju programskom i koji je jezik u pitanju, da ne iskoristite za množenje matrica pogrešan simbol. Ok. Dakle, evo ovde kako izgleda e-vektor. Dakle, našli smo x0, ta x0 će biti predmet naše pažnje još malo. I onda nađete e-vektor po formuli, nađete f-vektor po formuli. U beleškama za predavanje su vam sve te formule izvedene i izlistane. Ok. Sljedeća stvar je da ekspandujete b i d matricu zbog to cover for d hat. Dakle, da biste pokrili za dodatu kolonu, za dodatu poremećaj ili ulaznu promenljivu, a to je d hat. Ok, to se jako lako radi u Octave-u, u tom matlabećem jeziku, dakle samo dodate E, dakle B matrica je B matrica pa konkatenirana jedna kolona E. Isto tako sa D proširite za F. I to je to. I sad dolazi glavna stvar. Dakle, nema potrebe sada vi da programirate. Koristite control package. Dakle, to je package koji loadujete u Octave, koji je control, on se bavi automatskim upravljanjem. I on formira state space model na osnovu matrice koje sam dao. Dakle, konvertor je SS state space od A, B, C, D. To je to. Šta imamo dalje? Treba da dobijemo transfer functions. Kako ih dobijate? Sećate se svih onih formula koje smo radili. Numerički ih dobijete ovako, tako što kažete da H's, dakle transfer functions, how-ovi, kako bismo mi na srpskom rekli how-ovi, su transfer functions of converter. I onda ćemo prvu od njih, a ta prva funkcija prenosa je od v in hat do v out hat, da uradimo za nju bode plot. Posle možemo da radimo i za sve druge bode plotove kako god nam padne na pamet. Ok, i to je bug. Ctrl S, jesam li ovaj bug full? Ctrl S-ovo jesam, dakle 1000, 10.000, dobro, to je to. Ok, to je to. Ovo je sad malo nenadano i evo nas. Kažemo, bak, dakle, da li se nalazimo u pravom direktorijumu? Da, pvd, da, ctrl l, to je to, i sad kažemo bak. Evo ih funkcije prenosa. Jeste li videli koji je posao da se dobiju te funkcije prenosa?
jedan programčić koji vam objasnim za par minuta i taj programčić koji sam objasnio za par minuta, za par sekundi se ranu i dobijete bode plot. Šta bode plot kaže? Ovaj bode plot kaže da imate totalnu katastrofu, da imate granično stabilan sistem, da imate užasnu rezonancu koja ide ovde po teoriji do iznad 300 decibela, inače ide do beskonačnosti, i imate naglu promenu faze za 180 stepeni. To kaže teorija. I to teoriju diskretno zaobilaze u knjigama, ali ima dobar razlog za to. Međutim, treba je pokazati da znate zašto je treba zaobići. Ok, to je bio prvi primjer. Drugi primjer koji postoji, ali kad smo ovo uradili, ali ove funkcije prenosa, da za prvi primjer zovemo H1. Dakle, H1 neka bude ages. Okay? Dakle, sve te funkcije sam samo preneo, zapamtio sam ih u H1. Sljedeći primjer koji ranujem je primjer fulla, dakle bug full. Dakle, sada imam RC koje je 0,1 ohm i RL koje je 0,1 ohm. Sve su matrice iste. Dakle, promenio sam samo ta dva parametra. I vidite kako će lako da se vidi šta se zapravo događa u vašem kolu. Ok, hajde da vidimo. Evo ga, i sad kažem back full. Ups. Jel vidite nešto čudno? Uočite bode plot. Ovaj bode plot nikakve veze nema sa prethodnim bode plotom. Ok? Hajde da vidimo koliko nemaju veze jedan i drugi. A to su napravila samo dva otpornika od po 0,1 ohm. Ja sam objasnio čemu je tu stvar. Značajna događanja su na frekvencijama gde taj 0,1 ohm dominira impedansom u odnosu na kalem. Hajde se vratimo nazad. Dakle, H2 će da budu Hs, pošto su na isti način nazvani u jednom i drugom programu da bi programi ostali isti. I sad ću da uradim bode od H1, polako, veliko slovo je, H1 od 1,1, pa onda H2 od 1,1. Ok? I ovde zatvorim. Bam. Sad vidimo šta će da izme. Evo ga. Pogledajte razliku. Nikakve veze nemaju. Dva otpornika od po 0,1 ohm su napravili potpunu katastrofu. Potpuno su promenili celu stvar. Naravno, ovo ide na plus 180 stepeni, plus 180 stepeni je potpuno isto što i minus 180 stepeni. Međutim, ekvivalentna serijska otpornost vam napravi da ovo konvergira ka minus 90 stepeni, odnosno da imate praktično jednopolnu funkciju prenosa. Ova činjenica je zapravo potpuni spasilac. Jer mnogi ljudi koji nikako ne bi znali da zatvore ovu plavu povratnu spregu, da to bude stabilno, nekako uspeju da nabodu nekakav regulator, da ova jednopolna, nalik na jednopolnu funkciju prenosa bude stabilna. I to je velika sreća. I zato ljudi masovno nisu ni računali konvertore, niti pravili njihov model, jer prvo parametre parazitne nisu znali, nisu razumeli kako cela stvar se dobija, funkcioniše i modeluje, i nekako su uspevali bez svega toga eksperimentalno da stabilišu konvertor. U nekim slučajima pali, u nekim slučajima teže. Ok, to je to. Dakle, my point. Dva mala otpornika od 0,1 ohm to su radili. Hajde vidimo sad šta se događa sa 1,2 i H2,1,2. To bi trebalo da bude funkcija prenosa od izlazne struje do izlaznog napona, odnosno izlazne impedanse. Ups. Izlazne impedanse. Ovo izgleda dosta dobro. Dakle, izlazna impedansa izgleda kao izlazna impedansa. Dakle, imate prvo roll-up na 20 decibela po dekadi, posle imate roll-off sa minus 20 decibela po dekadi i imate rezonansu. Kako to izgleda praktično? To praktično izgleda kao ništa, kao ravna linija. Ta ravna linija će vam biti nešto, neki minus, ne znam nija koliko ohma. Jednostavno, kad zamenite ona dva otpornika, ona dva mala otpornika vam to promene. Ok? I šta imamo još? Imamo treću funkciju prenosa. Ta treća funkcija prenosa koju razmatramo u ovoj priči jeste funkcija prenosa od D hat do V out. Samo da se ja vratim u moj prozor gde to radim. Evo ga. H1, 3. H2, 1, 3. Da vidimo kako to izgleda. Evo ga. Pogledamo sličice. I evo ih sličice. Dakle, kao što vidite, vrlo je nalik onome što ste imali ranije, samo što ne počinjete na nekakvim negativnim decibelima, nego na nekakvim pozitivnim. Dakle, samo je preskalirano, odnosno dijagram je shiftnut na gore. Dakle, dva mala otpornika od 0,1 ohm su napravila to. Ok, kad smo već tu, ja
ja mogu sada da uzmem i da napravim štos, da kažem šta će da se desi ako ja ovo savenem as i to će da bude buck full, pa onda bude 0.01, ok? To je to. Zašto? Sad ćete vidjeti. Ja ću sada ponovo da promenim ove vrednosti, da dodam ovde još jednu nulu, što je 10 milijoma i sad će da bude otpornost kondenzatora 10 milijoma. Dakle, da vidimo šta će da se desi, kako će to da utiče na funkciju prenosa. Evo nas, i sad ću da uzmem i da kažem, čekajte polako, izgleda je najjednostavnije da kažem buck, ili radi ovde tab, radi tab, buck underscore full, i onda kažem underscore, i ja mislim da će to da bude kraj. Jeste, to je to. Dobro, da. Ups, invalid call to script. Ja mislim da će ovako da prođe. Prošlo je. Dakle, to smo prošli. E sada, evo i funkcije prenosa. Šta ćemo da uradimo? Bode je verovatno već urađen. Evo ga. E, pogledajte šta se sad događa. Sada vam bode plot sa 2 puta po 10 milijoma, što je next to ništa. Izgleda malo više nalik onome idealnom slučaju, ali i dalje dosta od njega odstupa. Pogledajte, ono krene ka minus 180 stepeni faza, ali posle počne da se vraća. Imate nekakav bump, nekakav overshoot, ali taj overshoot nije ništa značajno, to ne teži beskonačnosti. Ok, to je vrlo velika razlika u, ono što, u odnosu na ono što ste imali ranije. Ok, kako izgleda izlazna impedansa? Ajde, to bi sad mogli da pogledamo samo za ovaj primer. Dakle, izlazna impedansa će da bude bode od, kako beše, h's od, to će biti 1, to su funkcije prenosa do izlaznog napona, 2. Jedna zagrada, druga zagrada, bam, evo ga. I da vidimo kako to izgleda. Izgleda kao izlazna impedansa. Dakle, minus 40 decibela, penje se gore i onda posle opada i to je to. Ono što vidite, vidite razliku, a ta razlika je da ovde se ponaša ravno, ne ponaša se kao kalem. Zašto se ovde ne ponaša kao kalem? Pa pogledajte, to vam je frekvencija koja je 100 Hz. Vama je na 100 kHz, na 1000 puta većoj frekvenciji kalem optimizovan da bude kao kalem. 10 milijoma se ovde vidi kao otpornik. Dakle, na ovim frekvencijama tih 10 milijoma dominira impedansom kalema. Isto tako, na visokim frekvencijama će ekvivalentna serijska otpornost dominirati impedansom kondenzatora, ona će biti veća. I zbog toga se ponaša kao otpornik vaša izlazna impedansa na početku i na kraju. Nisam komentarisao, kod onog slučaja kada ste imali 100 milijoma parazitnih otpornosti, tada je bila potpuno ravna karakteristika. Zašto? Zato što jednostavno je toliko bila dominantna, odmah je počela da dominira ova ekvivalentna otpornost na niskim frekvencijama kalema, odmah je posle toga nasledila to ponašanje, ekvivalentna serijska otpornost kondenzatora i dobili ste praktično ravnu liniju. Možda vam je to bilo čudno, međutim, kad stavite brojeve i kad sagledate, vi vidite da zapravo to jeste to. I kada izmerite, vidite da to jeste to. Pogledajte šta je sa fazom. Faza vam je na niskim frekvencijama izlazne impedanse tu oko nule. Dakle, ponaša se kao, kao što i treba, kao otpornik. Šta se događa na visokim frekvencijama? Pa isto to. Pogledajte, ovde je minus 300 stepeni. Ovde vam je otprilike minus 360 stepeni, što će reći ista stvar kao i nula. Dakle, ovde je napravljena kontinualna faza, međutim, faza vam je tu nula i ponaša se kao otpornik i sve se slaže. Ok, i hajde da vidimo treći slučaj. Taj treći slučaj je funkcija prenosa 1.3, da nju uradimo bode, ok, i sad naravno, evo ga, dakle potpuno isto, samo što počinje sa 20 decibela, ne počinje kao ona 1 koja je počinjela na ne znam nijakoliko, ispod 0 nešto. Čekajte, baš da vidim, mislim, ne moram sada ni da nagađam, samo polako, to je 1, to će da bude sa 0 negde, ispod 0 da počinje, jeste, ispod 0 počinje, dakle 20 logaritama 0,5, dakle minus 3 decibela. Ili tako nešto, ne, nije, više, da ne zamenjam sad brojeve na pamet. To je to. I sad šta biste vi mogli da uradite? Aha, dobro, to ja mogu sada da uzmem i da iskopiram kao treću funkciju prenosa. Ok, kako ću to da dobijem? Dobit ću ovako da je H3 jednako HS. Ok, i kada sam to iskopirao, ja mogu da kažem bode od H1, od 1, 1,
i onda ću da uporedim sa H1 od 1, pardon, H3, 1 je bilo, ne, treba mi 1, nego mi treba H2 od 1,1 i treba mi H3 od 1,1. Ovde treba držati koncentraciju da znate šta radite, jer kad krenete da širite kombinatorni prostor, imena će da vam se brkaju. I sad bi trebalo da dobijemo ono lepo poređenje, evo ga lepo poređenje. Pogledajte koliko je dempovan više onaj koji ima 100 milioma od onog koji ima 10 milioma. Dakle, kao što vidite, miliomi i te kako imaju značaja kada su u pitanju modeli konvertera. I sad se tu postavlja pitanje, čekaj polako, a čime ja modelujem taj konverter? Ja izlupam nekakve podatke koji pišu na komponentama. E, to je dovelo do toga da je vama u električno merenje ušlo snimanje frekvencijskih karakteristika komponenta. Jer vama je komponenta frekvencijska karakteristika. Iz te frekvencijske karakteristike izvodite ekvivalentan model i kad znate kakva je komponenta, tek tada možete da modelujete sistem upravljanja kako treba. Ovde je fenomen u tome što neke jako male otpornosti koje bi po navici potpuno izbacili iz razmatranja, ne bi ih gledali, mislili bi da su potpuno nebitne, one su ovde jako bitne. I ovde da li je 10 milioma ili 100 milioma ekvivalentna serijska otpornost kondenzatora, koja se inače menja sa svim svačim temperaturom, starenjem i pravi veliku razliku. Šta vam je omogućio computer aided design? Ovo što sam vam pričao dobrim delom u ovom predmetu. Omogućio vam je da to dobijete lako. Odnosno, da to dobijete uopšte. Jer ako morate da fizikališete da dođete do ovih dijagrama, nikada do tih dijagrama nećete doći. Suviše truda, suviše naporno, morat ćete nekakav drugi način da smislite ili na neki način da zaobiđete taj problem kako biste nešto mogli da postignete. Suviše vremena bi vam oduzeo ručni rad. E sad, kad smo već ovde, ajde da vidimo šta se događa sa primjerom koji je izlazna impedansa. Dakle, to je druga funkcija prenosa. Evo je ovde druga funkcija prenosa. Pa. I gde smo? Ja sam mislim da sam Octave Control, ja pominjam. Pogledajte. Spomenuh li vam, to je minus 40 decibela kad se to normalizuje, i evo ga ovde na minus 20 decibela. U čemu je razlika? 20 decibela. Šta je 20 decibela? Pa to je 10 puta. A šta je tih 10 puta? Pa tih 10 puta je od 100 milijuma do 10 milijuma. I pogledajte kako je odmah gušenje od jednog preuzeo drugi otpornik i dobili ste ravnu izlaznu impedansu. A ovde imate impedansu koja nalikuje na onu najrezonantni odziv koji teorijski imate. I sad vidite, da li vi imate parazit od 10 milijoma ili 100 milijoma pravi ovakvu razliku. Zato je rad sa idealizovanim modelima pedagoška vežba. Za ovakve stvari, ako hoćete konkretno nešto da radite, morate da izmerite, da znate sa kakvim komponentama radite i morate da imate model koji, morate da imate tehniku obrade modela koju sam vam ovde pokazao, koja je kompletno automatizowana, jer fizičkim to nećete moći da izgurate. Pogledajte faznu karakteristiku koliko se razlikuje. A razlika je, do duše, u parazitnim otpornostima 10 puta, to je od 10 milijoma do 100 milijoma. Nešto što ne biste na prvi pogled ni videli. Dosta velika razlika u finalnom rezultatu. Ovde nisam hteo ni da plotujem vašu impedansu, onu prvu, ali ajde, možemo i to da uradimo, čisto što se radi, da upotpunimo celu sliku. Dakle, u idealnom slučaju, kako je bilo, dodali bismo još jednu, to je H1 od 1,2 i onda ide H2, H3. To će sve da pokvari, ova H1. Zato što će slike, dakle, pogledajte plava kako izgleda i vidite kako vam impedansa teži nuli. Ne može da teži nuli, zato što postoji parazitna otpornost kalema. On nije kratak spoj na DC. Isto tako, postoji ekvivalentna serijska otpornost kondenzatora. Na beskonačnoj frekvenciji on nije kratak spoj. Šta se događa? Žuta linija je ono sa 10 milijoma, narandžasta linija je linija sa 100 milijoma. Razlike u okolini ove rezonanse koja je ciljana na 10 na četvrti radijana u sekundi, dakle potpuno se gađa, nalazi se tačno tamo gde sam ciljao, razlike su ogromne. Vidite koliki je uticaj maleckih parazitnih otpornosti na vaš model upravljanja. Odnosno na vaš objekat upravljanja i na funkciju prenosa koju treba da stabilišete. Dosta velik problem. Ok. Dakle, to smo završili i kad smo tu,
Evo nas još kod poslednje funkcije prenosa. Gde je poslednja funkcija prenosa? Samo da se ja ovim svim prozorima ne izgubim. Evo ga. To je treća funkcija prenosa. Od dhat do vout. Evo nas. I hajde vidimo kako to izgleda. Pogledajte. Nikakve veze nemaju. Dobro, ovu plavu možete da preslikate dole, da je prebacite na minus 180 stepeni, pa će ova žuta kako tako da se liči nije. Ekvivalentna serijska otpornost radi ovde. Ok? A šta se događa dalje? Dakle, u početku to, ajde kažemo, manje više liči. Rezonansa, pogledajte kakva je rezonansa. 10 milijoma, šta vam napravi za rezonansu? Ovde idete na preko 300 decibela, što naravno nije realno, ovde ste uveliko ispod 100. Dakle, jako velika razlika, a u slučaju sa 100 milijoma nemate nikakav overshoot. Dakle, milijomi vama stabilišu sistem. Ovo je nepedagoška informacija. Zašto? Zato što ljudi koji ne znaju kako da stabilišu sistem, vremenom steknu iskustvo da ubace tu i tamo po neke gubitke i nadaju se da će od ovog sistema koji je rezonantan, koji ima problem za stabilizaciju, da dobiju nešto jednostavno, poput ove crvene krive, što mogu lako da nabodu regulator slučajno i to je to. Dakle, ovde vidite koliko maleckski parametri imaju značaja. A imaju značaja zato što je frequency range na kome radite jako veliki. Ovde je 10 na kvadrat, ovde je 10 na šesti. Odavde do ovde je 10.000 puta. Dakle, to je vrlo velika razlika, vrlo veliki spen, koji ne izgleda ništa strašno u logaritamskoj razmeri, međutim, u praksi to je jako, jako velika razlika. Ok. To je to. Dakle, uporedili smo te primere. Šta mi je još ostalo da vam kažem? Mislim da ništa posebno nije ostalo, verovatno ću se setiti kada bude kasno. Dakle, moj point je da sam sada napravio još jedan fail. Taj još jedan fail je buckfull 001 i to ću vam sve okačiti u nekom trenutku koji će verovatno uskoro da dođe, kako ja to ne bih zaboravio, na sajt. Ono što mi je još ostalo da uradim, verovatno noćas, jeste da iskomentarišem, međutim ne ovaj averaged model, već da iskomentarišem prvo i drugo izvođenje. Dakle, to prvo i drugo izvođenje je ovo. Dakle, evo ga ovde dvojka i jedinica će da bude verovatno ovo. Na to jedinica šta ovo ne, nije to averaged model. Dakle, bit će ovo, jeste, i dvojka to je ovo. Evo. Dakle, ta dva treba da se iskomentarišu gde idu koji Kirchhoffovi zakoni i šta se događa tu. I to je početak. I sad imate celovit sistem. Sad imate sve što vam treba da od kola dođete preko Kirchhoffovih zakona, preko tablo modela, uz pomoć simboličkog računanja do vašeg modela stanja. Taj model stanja možete do neke mere simbolički da rešavate, da imate funkcije prenosa, a možete da uzmete u jednom momentu, da to prebacite u numerical package. Taj numerical package koji ja koristim za tu potrebu je Octave. Zašto? Zato što imam dosta zgodno modelovanje preko state space-a. Dakle, to vam je ovo. Dakle, kad imam te matrice A, B, C, D, ja samo kažem da je konvertor state space model A, B, C, D. I ništa više. Zato sam insistirao i na notaciji kako imaju automatičari. Jer ste vi na taj način sveli na poznatu formu vaš problem. Da dobijete funkcije prenosa je potpuno rutinska stvar, to vam je jedna linija. Da radite to ručno, to bi sati bili potrebni. Ok, šta je naš sledeći zadatak? Naš sledeći zadatak je kako da iskoristimo onu poslednju funkciju prenosa. Dakle, one tri koje sam vam plotovao poslednje, to su ove. Kako njih da iskoristimo sa ciljem da dhat bude nula? Kako da zatvorimo povratnu spregu. Zatvaranje povratne sprege samo po sebi nije posao za mene. Dakle, to nije ono što ja bi trebalo da pričam, nego bi trebalo da su mi ispričali automatičari. Međutim, ljudi u energetskoj elektronici, prvo ste imali jako dugačak put da dobijete model koji vam automatičari smatraju da ti je model stanja tačka, ili vam crtaju neko Meissonovo pravilo, ali kod mene nije Meissonovo pravilo, nego nisu kod mene kockice, nego su komponente sa parazitnim otpornostima, koje kao što ste videli imaju jako veliki značaj. I sad se postavlja pitanje kako ja da zatvorim povratnu spregu. Sa ovim muka bi bilo da se stabiliše, sa ovim bitno lakše, sa ovim nemate gotovo nikakav problem. Kakav god tantus da vam zatvori povratnu spregu, to će da bude stabilno i nemate šta da se sekirate. Dakle, pitanje koje se sada postavlja je zatvaranje povratne sprege. Da zatvorite povratnu spregu,
To je sinteza sistema automatskog upravljanja, vi imate na raspolaganju tri metoda. Jedan metod je metod koji se zove Frequency Domain Analysis, odnosno Loop Shaping. Dakle, u slengu mi se čini da je to više Loop Shaping i to je ono što ću vam ja pričati. To je iz 30. godina prošlog veka, veoma jednostavno se premeri sistem. Izmerite kružno pojačanje i kad izmerite kružno pojačanje, vi zatvorite povratnu spregu sa tim delom kružnog pojačanja koje ste izmerili. Drugi metod je root locus iz 48. godine po Walteru Evansu i treći metod je direktna sinteza na osnovu modela stanja. Međutim, to je već advanced topics, to je ceo predmet u najmanju ruku, jedan. Šta je još ostalo da vam ispričam da sam zaboravio? Evo, setio sam se sada. EE2 demo. Ovo ovde su merene funkcije prenosa na konvertoru koji je bio za vaše laboratorijske vežbe. Pogledajte sada na šta vam ovo liči. Ovo tačno liči na onaj slučaj sa 100 milioma. Dakle, imate nešto što liči na jednopolnu funkciju prenosa. Dakle, sve ovo što sam vam pričao, dakle, ovo je sad sa različitim opterećenjima, od 8.2 ohma, 8R2, od 33 ohma, šta imam dalje, imam još jedan 33 ohma, 47 ohma, dakle, to su različite funkcije prenosa, međutim, sve što vidite kod njih je da ni jedna ne ispoljava rezonansu i da one prilično liče na jednopolnu funkciju prenosa. Tu negde oko minus 90 stepeni se zaustavi faza i ovde opada se otprilike 20 decibela po dekadi. Ovde postane suviše mala amplituda da bi se precizno merilo, pa vidite da vam je šum merenja veliki. U nekim slučajima je to manje izraženo, ali opet imate isti efekat. Nema overshoota, pad od 20 decibela po dekadi i težite ka minus 90 stepeni. Opet ista priča, ovde je sad verovatno nešto još gore, ne znam koji je ovo primjer, 47 ohma, taj je tek problem, to je discontinuous conduction mode, pa zbog toga izgleda ovako. Ok, dakle, šta se radilo ranije u praksi? Kad nemate pojma kakvi su vaši parametri, kad nemate ideju o tome kolika je ekvivalentna serijska otpornost kondenzatora, kolika je ekvivalentna serijska otpornost i da li je to dobar model za kalem, onda uzmete i uradite ovo što sam ja ovde uradio. Snimite frekvencijsku karakteristiku. Odatle to u vašim laboratorijskim vežbama za električno merenje. I kad snimite frekvencijsku karakteristiku, onda na osnovu te frekvencijske karakteristike radite loop shaping. Zato je loop shaping popularan model, popularan metod. Zato što model ne morate ni da znate. Dakle, gde je RL, gde je RC, koliko je to, pojma nemam, ja sam izmerio ovo, to što sam izmerio, sa tim treba da zatvorim povratnu spregu, kraj. I zbog toga je taj prvi metod i odabran da se predaje ovde, a ne metod state space, iako je on vrlo računarski i vrlo je podržan softverima, zato što je veća verovatnoća da ću ja moći da izmerim ovu karakteristiku i da po njoj projektujem sistem upravljanja, nego da komponentu po komponentu modelujem, pa negde promašim, pa negde pogodim, pa onda to ubacim u račun i onda zatvaram povratnu spregu. Međutim, vi morate da znate i račun i da izmerite ono što ispadne. Sve to ima svoju primenu i sve to ima svoje mesto u svakodnevnoj praksi. Ok, ovo je za ovaj čas koji je malo specifičan, gde me niste videli, to mislim da nisam zaboravio ništa, za malo je bilo da zaboravim ove slike koje su snimljene, ja moram da sredim ove fajlove, ja ću te sređene fajlove uz malo komentara, verovatno već sutra pre podne, to sutra pre podne je 4. maj pre podne, to nije sutra, to je već danas, dakle, da okačim na vaš sajt, i vaš domaći zadatak će uglavnom biti zasnovan na ovome. Ok, vaš četvrti domaći zadatak će biti ovo. Mislim čak da neće četvrti samo, nego četvrti i peti. Ok, to je bilo za ovaj čas dosta. Ja sad zaustavljam, nastavak uživo.